Ljubite, dragi gledalci, ovo je jedno totalno ludlo koje sve više dava da naše društvo. Vratimo se u studio. No i pored ovih dramatičnih vijesti koje nam jasno govore da je harmonični rat u našoj zemlji ozbiljno ugrožen, emitirat ćemo sada upravo prispjeli prilog sa jednog od 673.323 fronta u gradu Sarajevu, koji, kao što ćete vidjeti, zrači optimizmom. Što je ovo ne radi? Ide prilog. Nalazimo se ispred nevodera ulice Drage Pleške broj 13. Evo, vidite, današnje posljedice okršaja. Naše zadatak da se pokušamo probiti do kvote 4326, gdje se nalazi familija Popušlić. Čuli smo da su tu i najžešći okršaj. Evo, vidite, to je strašno. Stoj! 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 Brže! Imaš rno se neko. Mi smo nenaoržani. Okrenite! Nenaoržani. Iz koje TV televizije? Iz objektivne televizije. Iz objektivne. Imaš cigara? Care, ne imam, popušio sam. E, sad si. Dobro, slušaj, da ti kažem. Hoću da vidim što imamo kod nas, jel, šta ima. Reci koja su nam bedlje na prolaz. Reci mi koja skrna grupa. NH negativna. E, ovdje, što nam treba. Čuvajte, čuro! Sina valja, si mi poraz, pa vidi glave u komladuće od palme. Ustrali ste se, radi uzako meduza, čuro! Mrš, kamo je, mrš! Čuro, mangupe, razbili smo vas! Mama, došla ova televizija. A, jel? A, dobar dan, ali da bude objektivni, molim vas. Koji su razlozi ovako žestokih sukoba? E, a kad je počeo ovaj rat, moj muž je odlučio, ne ovagrite se na ovo, moj muž je odlučio da se rastavi od mene radi puno suprotni političkih pogleda. Ja sam rekla, možemo se razvest, ali da se zna. Glavna kuhinja, sporedna kuhinja, velika soba, sao dječja soba i kupatilo, jer ja na to polažem. Istorijsko pravo, znaš, mangupe, istorijsko pravo, da, da. Radim 20 godina u našoj ljezari, to ništa, jel tako mali? Dobre, stara, položila si, stara, položila si, stara. Pozicija, ne, trenutne pozicije su bakme, noća smo forcirali hodnik oko 23 sata, oslobodili veliku kuhinju, malu kuhinju, oslobodili dnevni boravak. Zatim smo uspostavili komunikaciju špajs kuhinja špajs, a njih smo okružili i nećemo ih pustiti dok ne deblokiraju WC. Dok ne deblokirate WC! Eto, mangupe, znaš! Aha! Kakve su vam pozicije u neboderu? A, u neboderu smo isto jači! Naš sučaj, prvi, drugi, treći, peti, sedmi sprat. A, noća smo probili fronti kod četvrtog sprata, samo što oni drže još uvijek klipci veš kuhinju, ali to nema veze. Ali ja bi još nešto htjela istaći, naš human odnos. Imamo jednog studenta, studira dijete, postanar kod nas 9 godina pravo, plaća redovno kiriju, vidite ga, mali ili smetamo mali, a? Predmet proučavanja privrednog prava čije... A referendum, čije... dečko, referendum! Referendum, referendum. Referendumom se izjašnjava da li se za da ili se za... Ili se za ne? Eto vidiš da znamo! Ma možda nam ti televizija vamo! To je to televizija! Znate kakva je situacija, sad vidite! Sad vidite vi tamo! Mi imamo! Oni su krivi za ovaj prljavi rat! Jel tako, Berza? Tako je! Ako treba, nema problema! Mi ćemo deblokirati taj WC! Ali nek se drže, oni... A znamo mi kako vi deblokirate! A što ulažete? Pet primjera su oni nama izrazili, znaš? Pa nema metaka više. A? Nema metaka. Šta ćemo sad? Pa jebi ga. Hajde mu tanjire. Tanjire uzmi. Jo, lele. E, stani, čekaj. Čekaj, čekaj. Zvoni neko, stani. Da interfon, mi kontrolišemo interfon. Ko je? Posmatrači. Kaki posmatrači? Iz Evrope, možete nam otvrat, molim vas. Dobro, evo, samo morate, molim vas, vrata jako trznut. Posmatrači, posmatrači, ej, daj sredite ovo, čoro, brate, vi ste krivi za ovo, hajde, prosim da nismo ništa došli da vidimo ovo. Držište, ženevske, ženevske, drži, mama, mama, sredi, mama, sredi, kao da se ništa nije dogovorio. Čekaj, hajde, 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 haj
doma, sedi ti ovdje. Sedi. Vraći ti, brate, ovo. Ti samo sedi, ma. Sretem se, daj da vas vidim. Daj da vas vidim, fino. Fino, uredno. Pa da, ume brko. Odlično. O! Dobro večer, vidim, ovdje se malo ratuje, jel de? Ovo je bilo sinoć, proslava. Oštećen, ja mislim da je to dobro. Svoj posao radi. Ali molim vas, mi smo pjevali, svirali. Pjevali ste vi, jeste Srbijo moja. Jeste Hrvatska lijepa zemlja. Jeste Bojno moja. Znate koji smo pjevali? Evo ovu. Šta ste? Ajde. Onu. I Branka, reci mi Branka, ko je ekipo našeg rastanka? Upravo nam je sada sa Telexa stigla vijest da su nadležni organi pronašli više od 10 lažnih evropskih posmatračkih misija i da napominju javnost da se ne obaziru na lažne evropske posmatračke emisije i da mirno nastave, kako ovdje piše, svoje ratne operacije. A dobro je to.